probam. Tako nešto, prvi dim. Polako, a je otiće sve, to je vazduh. Evo ga! Nije, pa stane! Pa kako? Pa stane! Pa ne mogu! Morali bi da rasječemo. Oh! Pa stane! Pa ide! Oh! Ne ide! Zalepljeno. Nije, zalepljeno. Oh! Stop! Oh! To je super rodin. Tako to trebilo. Oh! Oh! Ana, evo tebi meni loša perspektiva odlazi. Što da sekam? Snima me. Stani. A to se snima sve vreme. Eno ga je na Ramstein majice. Maks, ne bi vidi i griješ. Halo. A šta sad uradim? Udahim. Ja nisam slušao. Pa se ne ide. Ne ide, je? Turni to usta. Turni usta. Plašim se. Ajde. Halo. Ej, čao, gde se nešto radite? Ej, ti mala, halo. Kako je ovo lepo. Ne, ajde, samo turnio, sajde. Aha, oči opet. Nemoj da ti izlazi, vidi ga. Nemoj da ti izlazi ti to. Nemoj da ti izlazi. Ajde. Kako je lepo, ajmo oči, ovo je žijedan. Drži ovo. Daj, nemoj mnogo da mu stisneš da ne uzme puno. Pa uzet će puno. Daj, mi je zdravo to. Evo ja ću ti stisniti. Treba se, daj, sad sam. Treba više. Stij, ne, stij, pa ne može. Halo. Halo. Da, gdje je dvata ta ruka? Kako je dobro. Kako je dobro. Ti si najjače što može. Jel će mu biti što ako mi stisne? Neće. Neće. Ajde, neće. Oni mu belju reći da. Alo, ej, čao, desi, kako si lepo. A ovo brzo prođe, ovo brzo da meni još malo, samo minut, evo. Mora ne. Alo, ne može. Ajmo, Nikola, ti si najmanje, sad stavi više. Najmanje. Priče nešto. Snimaj ti, imam mnogo što snimaj. Zašto si kaže čao? Ajme. A stani! Daj, da ga baci. Ben 10, daj mi ga vamo. E, ovo ide na YouTube, daj. Okej. I čao. Ne može, ide. Čao. Aj, ti je kamera. Čao. Nemoj negdje, ko da izlazim? Aaaaaa! Muuu! Daj sad meni. A zašto brzo prođe? E. Daj, kad daj? Čao. Čao. Ok, dobro. Ne. Ej! Hoćemo mi još. Stisni najjače što može. E, čao. Aj, pevaj nešto, pevaj. Ajmo samo... Na kraj sela žuta kuća. Na kraj sela žuta kuća. Ej, pa čao, kako se što radiš? Reno, to ti. Šta je to? Ej, čao. Drugi ros. Ja vidim koliko je ostalo. Ajde, ajde, pa ajde, jebi ga sad. To odlazi, to odlazi. Vidiš, a vidite sad da možda nam izlazi odakle, nemoj. Ajde. Ajde. Čekaj da se nadiše obišnog glazu. Smisli. Ušam, brate, kum mreži. Kum mreži. Znaj da sam te voleo, ajde. To mi je najmobilnije. Ajde, sine, ajde. Stavim ajde, ovim. Srpski helium. Ajde, srpski helium! Ej, daj! Evo ti malo znaš. Ajde, srpski helium, moje. Ajde, stavim srpski helium. Nemojte si da ju. Ajde, prišati sad.
Ajde, mala! Jaoj! A nije mi puno sada. Kuku! Ti su dinara zabave. Ej, pa čao. Ne, no to tebe. Čao. Nemo Nikola. Ajde, srpski helium, pravoslavni helium. Pravoslavni, ajde. Vrati mene 10 eura, što sam dao otcu tvome. Sve ti stani, stani. Ne možeš, ajde. Ajde, požuri, haj bona. Haj bona, meni. Haj bona. Evo ti uzmi, evo ti sve, evo ti mrš. Evo ti uzmi. Ne, daj mrš. Oću ja. Ne, ti ješ. Ne moši. Tebi imaš, ti imaš delay. Tebi delay efekt. To fail, to delay effect. Odem li u Venuću, ostanem li poludeću, a tebi je jedno, zbog tebe sve jedno umreću. Dobro, dobar sam. Ja možeš, ajde, to. Ajmo rugby, ajmo rugby. Ima još malo ovdje. Pa ajde, ti spasim. Ajde, moja rođa. Drži, tu drži. Samo duva. Ajde. A malo ga još od to, ne. Ne može, ne. Just a little.